Beograd, radni dan i očekivana gužva. A Mostep ima pitanje za sve dame. Kojim to kućni posao najteže pada? Ako je u pitanju peglanje, imamo jednu olakšicu za vas. Izvini, da li imaš minut? Koji ti kućni posao najteže pada? Pranje sudova. Nagradni igra je u pitanju, da li imate minut? Koji vam kućni posao najteže pada? Ne volim da peglam. Odlično, osvojili ste promo kod voucher. Hvala vam. Kućni posao, usisivanje. Koji vam kućni posao najteže pada? Peglanje. Volite voucher, svaka čast. Pranje sudova. Peglanje. Super, osvojila si promo kod. Hvala tebi, čao. Ne volim da peram sudova. Dobro, možda još nešto? Da usisava, kada pegla. Super! U pitanju je Mostep. Uveli smo novu kategoriju peglanje, tako da do kraja maja meseca možete iskoristiti voucher u vrednosti od 500 dinara. Izvolite. Pa pranje sudova, ništa naročito više. Nešto slično u vezi veša je peglanje. Pranje sudova. Čišćenje podova. Peglanje veša. Jeste! Pranje suđa. Usisavanje. Peglanje. To! Usisavanje. Tražili smo odgovor peglanje. Pa ja ne peglam uopšte. Ti vidiš, ne vidi se. Ostao nam je samo još jedan voucher i sada ćemo vidjeti ko će biti srećni dobitnik. Najteže šta mi pada? Da. Peglanje. Da, peglanje je tačan odgovor. Dođe žena. Da. Hvala vam puno. Eto, to je bila naša poslednja srećna dobitnica, a vi nam u komentarima pišite da li vam peglanje pada teško.